Dobar dan i lep pozdrav pčelarke. Naravno, pozdrav i za kolege pčelare. Evo me danas na pčelinjaku. Došao sam da obiđem malo, da kažem, pčele i šta se desilo? Desilo se to da ova zajednica nema matice. Sad, danas ću vam pokazati kako ću ja to da rešim, po meni na neki najbezbolniji način. Ima više načina kako rešiti to. Kada je, da kažem, sezona u punom jeku, onda je najlakše to rešiti dodavanjem, da kažem, sparene matice ili dodavanjem mladog legla, da se pčele povuku sebi maticu. Ali pošto je već sada kasna sezona, ova zajednica je, da kažem, bez matice sigurno bar nekih 15 dana, tako da to po meni sada nema smisla raditi, tako da, i kažem, tu je već starija pčela, tako da tu u principu kada je takva situacija, svaka intervencija sada u ovom periodu može biti samo, da kažem, šteta, a ne korist. Sada, ima više opcija šta možete uraditi. Može se preko novine spojiti sa nekom zajednicom, ali ja nisam neki pristalica, da kažem, spajanja. Možda da neko spajanje kada zajednice, da kažem, su, kada ostane neka zajednica bez matice, pa vi nemate mladu zamensku i ta zajednica ima dobru brojnost pčele, znači tu je dosta i mlade pčele, ima još uvek i legla i tako dalje. Ali da ne idemo u tu temu, možda u tom trenutku ili ti u takvoj situaciji vredi spojiti zajednice, ali kažem, po meni ova zajednica nije za spajanje i kažem, ja u principu to ne volim da radim. Eto, ako nekog baš zanima, objasnit ću i zašto. Ali kažem, nisam neki pristalica spajanja zajednica, možda sam i govorio to u nekom videu, tako da i ja to neću danas uraditi. Evo, imam i ovdje jednu zajednicu, ona je onako, da kažem, srednjeg nekog kvaliteta. Tu je greška napravljena zato što maticu nisam zamenio i jednostavno sada je i tu već kasno, ali matica je prisutna, da kažem, zajednica je solidna u ovom trenutku. Međutim, kažem, to su isto zajednice koje su više šteta nego korisna pčelinjaku. Tako da ova zajednica bukvalno nije u toku sezone vrcana, znači slabo se razvijala. Kažem, zakasnio sam sa zamenom matice, tako da u principu vidjet ćemo šta će biti ako i zimi. Prva će biti na redu za zamenu matice. Kažem, ne izgleda ona toliko loše, ali kažem, jednostavno nisam zadovoljan. Cele sezone se nešto muči, tako da, eto. Sad šta ću ja uraditi? Prvo ću otvoriti ovu ovdje zajednicu, a onda malo kasnije ću otvoriti ovu ovdje. Kažem, ova je obezmatičena, pa ću probati da snimim to, eto, za početnike, da čuju kakva je tu situacija, kako pčele bruje, da čisto imaju, eto, ako im se desi takva situacija, da znaju u čemu je problem. Prvo šta ću uraditi, otvorit ću ovdje ovu zajednicu. Ona nije nešto bogata, da kažem, sa hranom, ova ovdje zajednica. I otvorit ću gore, da kažem, medište. Tu imam sigurno nekoliko praznih hramova koje ću izvaditi. Ukoliko su neki, da kažem, nekvalitetni, idu na pretapanje. Ukoliko su dobri, takve ramove ću sačuvati za sljedeću sezonu. A iz ove zajednice ovdje, koja je, kažem, obezmatičena, to jest nema matice, tu ću povaditi svu hranu koju ima. To mi je, da kažem, neka najbolja solucija. Znači, ova zajednica, to jest zajednice kada nemaju matice, više su koncentrisane na donošenje meda, tako da ova ima nekih zaliha, nije bog zna šta, ali će te zalihe koristiti za ovu ovdje zajednicu. Eto. Kažem, neću ići u spajanje iz prostog razloga da ne rizikujem da slučajno ne ubiju ovdje maticu,
jer ove su pčele, da kažem, sada stare i nisu dugo su, da kažem, relativno dugo bez matice, tako da neću da takav rizik, da kažem, preduzimam, to jest neću rizikovati da mi slučajno ovde ubiju maticu. Eto. Tako da mi je ovako najbezbolnije, pokupit ću i hranu, dati ovde zajednici. Ovde ako ima u medištu nešto za pretapanje, to ću iskoristiti i to je to. Evo, otvorit ću prvo, da kažem, ovu, da vidimo kakva je situacija. I evo, čisto da pokažem, znači izvadio sam odavde ramove. Evo kako izgleda ta zajednica. Nije ni ona, da kažem, Bog zna šta, to sam već i rekao. Znači napravio sam tu mesta i sada otvaram i ovu zajednicu i tu ću, da kažem, pokupiti ove ramove koji se unutra nalaze. Evo, samo malo to da rasklonim ove cigle. Opa, evo, to je to. Polako ću otvoriti pa ćemo vidjeti kako izgleda unutra. Evo, to je ta zajednica, znači otvorena. Evo, čisto da se čuje tu zvuk. Čisto, evo, za, da kažemo, početnike. Evo. Čuje se, da kažem, taj zvuk, neko brujenje. I jednostavno to vam je znak da tu nema matice. Eto. I kažem, nije to nešto sad brojna zajednica. Jednostavno, tu su sad sve starije uglavnom pčele i to je to. Eto. Sada ću, kažem, ovih nekoliko ramova koji imaju hranu da oduzmem, da stresem pčelu i polako ću, kažem, tu zajednicu gasiti. Jednostavno tako je. Evo, to ću odraditi pa ću pokazati kako izgledaju ramovi. Ali evo, da poslušate još malo taj zvuk. To je to. Evo, odradit ću tu pa ćemo vidjeti. I evo kako to izgleda. Znači, oduzeo sam ova 3 rama. Tu ima, da kažem, nekog i otvorenog. Evo, ne znam koliko se vidi. Evo, i ovaj. Znači, tu ima i s ove strane, evo. Tako. Evo, to čisto da prikažemo. Sad, kažem, ne bih dalje tu nešto previše snimao iz prostog razloga što, da ne dolazi slučajno do grabeži. Evo, te ramove ću iskoristiti. Evo, ima tu nešto i polena, i otvorenog meda, i zatvorenog. I ti ramovi idu ovdje u ovu zajednicu. Iskoristit će se da budu, da kažem, kao dodatna zaliha za zimu i kao prihrana ovoj zajednici. Znači, ubacujem unutra i gledam da stresem skoro svaku pčelu. Radi sigurnosti i to je to. Kažem, ova sad ovdje zajednica, evo one su sad uzbuđene tu, ali šta da im radim, jednostavno, kažem, nekada moramo tako da odradimo. Eto, ova hrana će se iskoristiti za ovu ovdje zajednicu. Tako da ću ovu zajednicu minimalno prihraniti i to je to. Eto. I evo, kolege, znači posao je završen. Evo, znači ramovi su sada lepo tu. I to je to. Znači, kažem, ne treba da se gubi vreme oko to. Znači, ne treba gubiti vreme, kažemo, oko loših zajednica kao što je ova ovdje. Jednostavno, evo, nije lepo da kažem. Sad je sve ok. Ne treba gubiti vreme oko takvih zajednica. Ja vam pričam ovako, da kažem, realno. I sad, ko vas uči drugačije, da treba spašavati te nikakve, da kažem, zajednice, neka on to radi prvi na svom pčelinjaku, pa onda možete i vi, da kažem. Ali ja vam ovako dajem, da kažem, savjeta, vi radite uvek radite kako mislite da je najbolje. Kažem, čak i ova zajednica, što je, da kažem, bez matice, primetio sam da pčele nose i polen. Tako da,
ništa vam nije, čak sam mislio da nije slučajno trutuša tu, ili mislim to je razlika, ali da kažem lažna matica, da nije krenula slučajno da radi trutovsko leglo, pa da zbog toga one nose polen. Međutim ne, jednostavno valjda je tu neki instinkt kod njih, da ne bude neki zabune. Trutuša i lažna matica nisu isto, ali kažem to je neka druga tema. Evo kažem, sada je ova pčelinja zajednica dobila nekih, da kažem, 3 do 4 kg hrane. U onoj zajednici, ako bude još nešto, čak ima i polena solidnih količina, tako da eto za zimsku pčelu bit će radovanja. Uglavnom vidim da u ovom trenutku nešto i radi, da kažem, kod pčela, to jest radi neka paša. Da li je ovaj bršljan trenutno, pretpostavljam da je on u pitanju, ali kažem, eto. Znači ovo vam je po meni jednostavno rešenje, da kažem relativno sigurno, gotovo da kažemo 100%, ali kažem ima i drugih raznih varijanta oko spajanja i to, ali jednostavno kažem ja to ne volim da radim. Meni je ovako jednostavnije, pokupim, znači hranu, rasformiram zajednicu i to je to. A i jedna manje više na pčelinjaku nije ništa strašno. Jednostavno to je kažem roj od ove godine i tu nešto od samog starta matica je slaba, neka prisilna je matica u pitanju. Nešto je da kažem slabo radila još od početka, tako da jednostavno eto. Ovdje je sve u redu što se tiče matice, ali jednostavno zajednica tek sad je, da kažem, uhvatila neki zamah i tu je moja, eto još jednom da ponovim, moja greška što nisam zamenio maticu. Eto, kažem kolege, jednostavno rešenje, ima raznih varijanta, vi primenite onu koju mislite da je najbolja. Meni je, kažem, ovako, ova varijanta, da kažemo, najbolja i to je to. Eto, rešena situacija. Pozdrav kolege, zapratite kanal ako niste i sve najlepše.